Svašta, to se menjalo iz, ono, iz meseca u mesec, ono, mislim od pilota preko golmana do, do lekara. Bruce Lee. Da. Mnogo toga, mada nisam nezadovoljan toliko. Jedno sam čak se nešto okliznuo, ono, trebalo je da, ne znam, pompezno uđem na scenu. Dešava se te tehničke stvari, da se polomi mač, mislim, u sceni, pre scene u kojoj treba da ubiješ. Verovatno, radno.